Sad idemo pričat malo o pravu pravcatu istinu o disco pokretima. Prvi i osnovni korak napravili je čovjek koji je išao u disco klub i stavio u blato ono štas. Sad ti dođe kid na ulaz u disco klub i vidi na šanku svog frenda i mahne mu, ej! Ej! Sljedeći pokret izmislio je ljubomorni muž. Delirious, incredible, superficial, complicated. Kad se šećeš ispred sobe lika, pa čuješ Michael. Sad je debel koji ja, brija, ono, nic smak, strašno traje. Trajem čaga našu popularnu ciganicu.